RS vam predstavlja. Bliži se kraj godine, a mi međusobno raspravljamo i komentarišemo koji su to filmovi obeležili ovu godinu, uz koje smo se tresli i plašili noću. Mi smo se postavili i uzdigli kao ozbiljan samostalni portal na ovim prostorima, koji vas je redovno obaveštavao o svim aktuelnim događajima iz horror sveta. Naša verodostojnost i ozbiljnost koju smo pokazali pri stvaranju ovog sajta pokazuje se kroz niz intervjua, kako sa domaćim, tako i sa stranim rediteljima i glumcima, gde smo iz prve ruke dobijali interesantne priče, koje su vas kao fanove ovog žanra i tekako zanimale. Uzimajući u obzir da horror scena okuplja jako uzak krug ljudi, rekordnih 16.000 fanova je ogroman uspeh za nas. Prepoznali ste naš veliki trud i želju, a mi smo dobili još veći motiv za buduće projekte koji uskoro stižu. Do tada, upamtite, tamo gde nema mašte, nema ni horora. Hvala vam.